Слава Господа и обич можемо доći pred sveto ime Njegovo, da slavimo naše Gospoda, jer Gospodu pripada svaka čast, slava i moć Njegovom svetom imenu. Bog je divan i radujemo se da smo i ovaj dan uz milost Božju došli da se susretnemo sa Gospodom. Želim vam svako dobro Gospoda. Imam ovdje nekoliko informacija. Pošto vidim tu nova lica, želim svima Božji blagoslov, svego, tebi, brate i vama, tu koji ste sedite svi zajedno. Drago mi je da ste ovdje pred sveto lice Božje, da zaista možemo dati hvalu našem Bogu. Pošto imamo službe, najavit ću za 7. januar. Znači, imat ćemo Božić, koji ćemo slaviti po našem hrišćanskom crkvenom načinu. Tako da bih vas zamolio sve majke, očeve, vašu decu od 3 ili 4 godine pa do 12 godina. Mi ćemo u toku sljedeće nedelje materijal da vam pripremimo i sa tim materijalom, znači svaka kuća, da kažem svaki roditelj, će da uradi, na primjer, dobit će jednu recitaciju, dobit će neki stih iz Svete reči Božje i onda vi u to vreme imate do 7. januara da naučite vašu decu. Jer možemo tako da se govorimo. Jer to je jedan princip gdje hoćemo da deca daju hvalu slavu našem Bogu. Amen? Za svaku informaciju, tu je brat Muci, brat Dejan i ostala braća, možete se ima javiti za ime i prezime vašeg deteta. Znači, nemojte da zaboravite to. Znači, upišite ako želite. Znači, to nije moralo. Znači, mi hoćemo da našu decu učimo upravo da znaju nešto iz reči Božje. 6. decembar imat ćemo također sljedeće nedelje, znači, našu redovnu službu i onda tek u decembru, 20. decembra, imat ćemo još jednu službu. Jer mi smo uzeli ovu prostoriju na samo 2 puta da možemo da koristimo toku jednog meseca. Znači 6. decembar i 20. decembar imat ćemo službu ovdje. U toku nedelje, znači to se pada 13. Zamolio bih vas, ako vi, neko od vas, žele da mi, braća, naše braća koji su samo u radu, u timu, javite se kod brata Mucita, kod brata Dejana, da vas upiše za molitvene potrebe. Ili ako hoćete da dođemo kod vas i da se molimo, da pročitamo nešto iz reči Božje i tako da budemo blizu našeg Gospoda. Također, zamolio bih sve majke da vašu decu, znači zamoljavaju se, da vašu malu decu ima, hvala Bogu, puno, da ih pazite dok se nešto ne desi, da ne padne ili bilo šta, ili dok traje naša služba. Tako, ako neko isto ima neku potrebu slučajno zbog decu ili zbog vas, od sestre, neka se javi našoj sestri za WC, znači on je preko puta tamo u prostori, pošto nema ovdje lično WC-a i toalete. Znači javite se sestri, braća koji imaju potrebu, nek se javu bratu Dejanu ili bratu Mucitu. Nakon slavljenja čućemo vasilnu čast. Slava Bogu, po prvi put Bog je dobar kad nešto čini, znači da ljudi imaju da kažu nešto ono što je ruka Božja učinila. Amen?
Slava Bogu. Bog sve čini dobro svima onima koji ljube. I u Bibliji kaže jedan dobar stih, kaže, ne zaboravi nijedno dobro ono što ti je Bog činio. Bog je naš snažan Bog. Bog je taj koji je moćan u sili i u snazi svoje. Hajde sada da pozovemo našu sestru Stana da nas vodi u sklanju zajedno sa našom braćom, a onda ćemo čuti kratku propoved od brata Dejana i onda ću ja isto da dođem da govorim nešto iz reči Božje. Izvolite. Hajde prije nego što počnemo u slavi, ustanite svi na našim nogama, da damo našem Gospodu hvalu i slavu, jer Bog je taj koji njemu pripada hvala i slava. U Svetoj reči kaže, gdje su dvoje ili troje sabrani u ime moje, tu sam ja među njima. Bogu hvala, mi smo više od 40. Gospod je Bog, dobar Bog. Amen. Gospode, hvala ti za tvoju milost i tvoju dobrotu prema nama. Hvala ti, Isuse Hriste, da si nas doveo dom tvoj, da tebe hvalimo i slavimo, Gospode. Ti si naš Otac nebesni, koji tebi pripada svaka hvala i slava. I mi blagoslovimo tvoje sveto ime i ovaj dan da možemo hvaliti i slaviti tvoje ime, Gospode. Hvala ti za reč tvoju, hvala ti za pesme tvoje, koje ćemo dati tebi hvala i slavu, jer si ti Bog moćan i silan Bog. Budi prostor u svemu, Gospode. Blagoslovi tvoj narod i crkvu tvoju, koji su večera došli, moje braće i sestre, da zajedno, Gospode, tebi damo hvala i slavu. U tvome svetom ime. Amen. Amen. Că slavinam Maretele, de la din Gianni Pastato, până la Maretele, se acum la genunchi leacă de tine că te, ale vino pe o rola, dar e să greiname, cu što hari și tu, Andre, te mara bar maș. Aleluia. Oh,
О, слава Ти Тебе. Викайте ми на хвала, че Исус е задава. Никъде валя миночка би спряла да бъде. Слава Ти.
naravno o svjedočanstvu, pa ne svjedočanstvo i te nek preprividite. Znači prvo stanu pa tu treba. Io
пред завършинени става заузето. Ако на мен търчувай молина на марове, девели будут верно девел. Значи, а мен никаква проблемия, никаква секирация, но че моя това устройна, никаква плекнина, него баш там до девел родила сади ти верен болест. Дали кове ту чвърстом болест. А мен те молна ме дева, що пре и салат по години. 8, 9, 10 сати скоро имам салат. Вече. Лега демону е лек операция. Задържим джолари, виша дома да господине Моце Мария, чака на ликлеме и блуджене ме, че чам да не идите по Фейсбук. Блуджене калякиня, коламо линджеко, да е беле да господине и нека обновилне. А да я рато манел перинчака и дуто пути на чака доле, вале да е слока дало доктор, саскате нямато минчека вай прича, пошто с дълго време, от доктори кадало пенча, скоро 1-2 сати, 0 сати, прекали рад. Пенчало мануя, е рад, kad него пересилипе, онако нima. Онако чучeva. A da se станjale o perdi infekciju. Znači, on ne dikala, o devel čak tim rečima penčakuće, o devel bićal džama, bravića, šek i nečak mete džama je, ali devel bićal džama. I me vjerunava do devel bićal džama. Jer kad ne bi bićalo devel, on mam jel dobro meni jeste, mam ja nešto, ali satra im džama. Ali o devel bićal džama, doktore, govorim da ne strukati ja. Ne se strukati mene, ne se struka i njele zbog opro. Ali počinjem će, zar nam ne odevela da? Zar nam ne odevela da? Kavak tamo kada rijek se dok čak podela činu džema, sa mene rinaje. I naka prekini, naka mole i na, samo kada i kajma mi leko pre. Kada se do čanstvo poteče kada ti nemač, to bratini po narode delas. Kada da vam ne blagosloviti, okrapinava tuta da im flakama. I svi su develočni džakač valjače i mene da su se molali da te nakači jače i Emirja mače, Pepe i korače do develko činini po čudu prolende i kaveta dese večanstva. Ode dovde me sad penjavim predam. A kad je trčevavamo ma, ono doktor je kunđe doj kamere. A ode veli bupako. Nešto to tako mi ne. Ova se rakije i bolest mi izlečimo. Ko ti si lako rad. Andrej, ko telo su me renali kečelije. Ali ko develi kudvaro. Ali ovo se slavo. Ne priči jako mi njegova istina. Sve to odolim džalakova. Olaki nije život i samo dojde veđe okolo godine. A to se rečanstvo će geralo to masike mot klapaju. Ode veli kudvaro. Oj njele na ivicu smrt. Oj už ti nipaš ljudi sa Bibliju. I manki pendrej doktorka. Oj žvinđa pomoću oparača. Oj dješinđa pomoću oparača. A to te veli čudesno. Molim džumle, hvala se susrešiđa mi molitva. Jer je kudvaro. Opet džela keđ har doktorja. Kikaj nam parati. Ako živini, živini. Pomoću govori pesta. Samo penđa mi doktorka, potpišim to kad te. Olake životina ne. Znam pitanje od tebe odalka pomožiti li mi nam. Veru njena li penjan trajali. Me potpišim džuma dala. Mora ona šloki strana zirinđa polata medikal džeo okuva. Aparati, respirator, dari duša. Meter di nju i Bibliji keravi penava Isuse. Podela ti ko nas prvedela dar života. I ja džajem bile hvala si slava. И сиеме девел кое мощно и силно. Слава и небеса. Одевелика благословени заista, ама рече вен, jer on si leo budućnost sam rekli žirjakovi. I svima къде upravo njene мисиджаи молитвено потреба, една потреба значи амен са канджири. Е да блести, която е джола купре,
jaka kao jek sa jek vojska се. А мене няма дала и войска да влезе, която заступи за самale potrebe, ама рече вече, за самale potrebe, ама не пренеже, за само potrebe до тева яга дървате до тъкнивите. И сиеме девел, това е силно и мощно девел. Лесен припадини, хвала и слава. И сиеме молитвene potrebe. Хряне, приняне, глави, вечеравате, молинаме за Китикори Мария, а маро право дене ми Татьяна. Хвала ми лесе да дръчи ими, будне се стваря, Китикори Мария, жена моя маро борцу. А маро борцу са отдави смърджапе, его лиетея джари да ми борцу за какво животи. И егдиве, и първо служба, как тинджу, мемери народа, къде отделка чигинор, будбаре чудесия, будбаре изцеления, будбаре благословен котека духа, али са трегани приняма. Ако до мен правден бъде милея, една дерла, молинавиче за Кимария, молинавиче за Киелма, и Тикори Елма, молинавиче за Кисара, молинавиче за Кофайко, за Кимария, и Мириам, за Мириам, точно, хвала, ovo se oprava. Znači, ovaj potrebe u tebe jani, a mesari tanđerije, upravljaju minja te moliname, za ko potrebe kod te podebel, kad će biti po čudo. Jedno drugo vlačina, opravno dene, kao vel, te podelini полавните влеска. Права, разкомотито, не баре минимум пана тико шурница. Шайко, те ги права те. Бог ви благослови принявен. Одевел се Много драго ви Христос се дочига, славите лесе, а вас се дочига преява динава. А дай кажа, сосе, кога преди вете се дочига нещо ме породицата Гърков, со чудо да се губаре, со лицуне и хекса, али слава ли лесе, пали сусесе, осъвкете време фурдинае, осъвкете време молинае, да, и одевел принява, косала, 50-50. Трагите ми у него ячува се спалите. Амен. Буди ви го праяви принява. Ки молим пътува ти вера. Само нараве рая, шето ти ни удивила, а не чуди си. Доста приятна ти ненаме, суписина обе от молине, от овере, Гългеная да осъкене без кутиная, Господина да не чуди си. А гресима, а новилото под едното месец, се обявява Свети Дух. Запади на новиналото ме преява на това Божие върха. Родителите те предпреминават за спасение. Опреповъдствуват примерно за спасение. Со най-дивно, со най-първо, Морам прво това загоните починя, со дероди гава. Мојсија друга книга, 21 стих. А това те заповести, Божи заповести. Брулби. Со се брулби. И со това заповести, пријави, ме вери народ ишко, да наконаме спасение, ано девел, ако ме починае това прави, а това 10 Божи заповести. Сопринело първо заповести. Јас сам Господ твой, немо имати друго Бога освен мене. От другото заповести ти девел. Не прави себе идола, нити каква лика немо и се играјнати нити служити. От трето заповести ти девел. Не узимай удало,
име на Господа Бога своga. Ostatku zapovesti Penela sećaj se dan odmora da ga svetuješ. 6. dan radi, obavi sve poslove, a 7. dan odmor Gospodu Bogu svome uzimaju. Znači, ove tatove, това това е времето прославинале, а до църкве, значи, ано заедно своите време. Опачно, трябва да покой отца и майка своga да ви света приближава и земя. Отцото Пенела не уби, ойцато Пенела не ги преюби. Отцото Пенела не укради, ойнато Пенела не сведочи лажно на ближника своga. Значи те насведочили лажно против Билкас. А отдето Пенела не пожели нищо тужи. Значи те не пожена нищо се тужи. Те новеламе го лопте, значи те не замислина, сой си на работе пена пева, магай не да прави. Йован 3 глава, Пенело Исус. Zaista vam kažem, ako se ne rodi od ozgo, ne možete vidjeti Carstvo Božje. Само няма да Исус те вечерем да даде. Ако се, заista вам кажем, ако се не роди от озго, не можете видjeti Царство на небесите. Šta treba da uradimo da se novo rodimo? Normalno ние можemo да се родimo ponovno. Защото не значи наново да се родимо. Наново да се родимо, трябва първо да имamo вера на Исуса Христа и да Исус Христ нас кръщава Свети Дух и да имamo вера в Исуса Христа. То значи наново рождение. Значи, ако не будемо наново рождение, neće da imamo spašenje u raju. 1 Petrova 1 глава 27 стих kaže ovako: kroz njega verujte u Boga, koga podiže iz mrtvih i dade mu slavu, tako da vaša vera bude u Boga. Сома няма да бъде където вечеря. Значи, теверинановете, това зигале от омоле, те даде слава и това е вера, и това е едната може да бъде вера. Това е значи, ако ме веринае до Исус Христ, от трите живее славно, който бъде на зигале, значи със все сърце, onda Amerika kao Carstvo nebesko. A ni poslanica Rimljanima, 10 glava, 9 stih, Пенело Девет. Jer ako isproveduješ ustima svojima da je Isus Hrist Gospod i veruješ u srcu svojemu da ga Bog podiže u mrtvi i bit ćeš spašen. Amen. Значи, Олафи Ати, посланица Коринтияни 10:9 са причинили точка. Ако Никола не вероятно мой и от било до Исус, възиното време от живота, onda не е това спасение. Значи, мора да потвърдям, Лея до Исус възиното време, отдава си цялото време. Но Йован 3 глава, от 16 стих, 17 и 18, собствено и какво да бъде. Йован 3 глава, западни прояви на буднично, ще ви пояснявам и вери тогава минава, ано че то да бъде кое спасиме. А кала стихия,
касна не бие забележиме. Река не бъде това. Йован, 3 глава, 16 стих, 17-18. Чули са писи. За Бог тако заволел свет, да е сина своєга единога дал. Да сваки ко веруй Нега не погине, него да има вечен живот. Амен. Амен. Jer nije poslao Bog sina svojega na svet da sudi svet, nego da se svet spasi kroz njega. Amen. 18. predel, u koju njega veruje, ne sudi mu se. A kome veruje, već sudi, jer nije verovao u jednog rodnenog sina Božijeg. Amen. Znači, kad te ove rodne ako me verinaje, ама Исус, а мене суди, не я вече. А мене това не спасение. Значи, ако навернява до Исус е древесо твое, ако навернява до Исус му лови и възпреследява, onda мене си това е спасение. Вече ме суди, не я, а тя обръща си това. Ако веринае, до Исус обича долу да ви доде. Да обича долу, комунистано тело са тебе. Муло и възличава се тебе. Защото и всичко те примерно Исус никой не ми uzeo живот. Jer ja imam vlast da uzimam život i da vraćam život nekom. Znači, послушно казва, što примерно Исус. Никой nije uzeo život moj. Ja sam predao доброволно. Значи, аз съм имал власт да взимам живот свой и да го вратим опет. Това е да Исус отделя. Колко ли бе? Че къде са описани тежина, сонайби. Колко ли бе? 22, 12. Чуне му ще кара това. Словете Исус. Ево долази ускоро. Плата му е само да дам сватове, поделя негово. Jer ja sam Alfa i Omega. Prvi, posljednji, početak i završetak. Amen. Amen. Znači, kad te lično Isus te dava. Evo dolazi uskoro, plata mu je samo da dam svakome, podelimo njihove. Jer ja sam Alfa i Omega. Tu mene nema sve neki Alfa i Omega, da ja ti kažem. I sve neki prvo i posljednje. I sve neki početak i završetak. Jer sa rečena je, o početak беше reč, a reč беше Bog. Това е neki o početak njelo Isus. I okolo završetak. Amen. Значи, това мандра проява живота да стоитове. Значи, белите клас стихе по причинени дай да писи послания, по-да окривиете kroz ove sa Sveti Duh. Jer vrlo bitno prijavljeno povedate verano vi godina u Isus te bila je spasene. Jer resorno dolazak od reka brzo da mene te zamisina pozom brzo. Jer Isus te ja doći ću kao lopov u vašu kuću. Znači izgleda kao и со најдивно прејаве пријаве. Ана те посвети на мене да влезе по лафи. Ана те шкунове да спомагава мене. Ана те искал да гледат со очикои на мене. Свако картина паша која права принаване. Аменијам сервис картина съвършен каза толкова. Съвършен. Jeste, a neki trenutki това съвършено неща. Ali je шайке. Съвършена деятелност. Amen. Amen. Аз je Бог дава тоталното дай по владието от Бога да достигнете на два мандата.
Neko pričina Vojčekane. Šajko ne, Vojčekane. Vojčekane. Slava Bogu. Bog je dobar Bog. Divimo se za reč Božju koji Bog dao preko našeg brata Dejana. Da Bog ima dobro obećanje za svoj narod i za svoju crkvu, da Bog blagosilja sve nas. I čvrsto verujem da Bog želi da nas blagoslovi i kroz ovu propoveď koju ćemo mi večeras da slušamo. Bog želi da mi budemo poslušni, da ono što ćemo da čujemo iz reči njegove. To su stihovi koji će doneti stvari kroz naš život, gdje Bog želi da nam kaže upravo kroz njegovu reč. Otvorimo naše srca, otvorimo naše uši za reč Božje, da slušamo ono što Bog ima da kaže. Jer ima neko od vas možda Novi Zavet i Bibliju tu, a može i telefon, pošto je u telefon sa nova aplikacija, možda se baci isto Biblija, pa evo tako, Bog kaže u svoju reč. Slušajte ovo. U svoju reč, prošle nedelje sam pričao o blagoslovu, blago čovjek. I ovo je isto jedna reč gdje nam Bog kaže reči. Blago onima koji slušaju reč Božju, jer će vidjeti carstvo Božje. Amen? Slava Bogu, Bog je dobar Bog. Vidimo da Bog blagosilja sve nas kroz njegovu reč, da Bog blagosilja mene i tebe večeras koji smo ovdje došli da upravo slušamo poruku njegovu. I Bog želi da blagoslovi narod ono što je nama pripada. Ono što nama pripada. Ono što je u Isusu Hristu. Ono što je Bog priredio da Bog želi tebi i meni da zna. Da da. Znate šta je to? To je princip da je Bog u pravednosti. Da Bog radi u pravednosti. Moram da kažem, možda neko će da prihvati to, možda neće da prihvati, ali znamo da kaže reč Božja, pravedno je kazniti neposlušne. Slušajmo, brate, sestre. Pravedno je kazniti neposlušne. A ima i ona pozitivna reč, kaže, pravedno je nagraditi poslušne. U svetu u kojem mi živimo ovdje, ima ljudi koji jednostavno žive svoj život, ne interesuje ih ništa šta će da se desi nakon nekog vremena. I onda njima to sve jedno. Da li će da lažu, da li će da kradu, da li će da greše, da mrze, da čine neke stvari. Znači, takav princip imaju, a baš briga za sve. Ali misle to baš tako kako što pojedini to misle. Kaže da oni ti koji tako razmišljaju, oni misle da neće da prođu nekažnjeno. Ono što sam rekao malo, pravedno je kazniti neposlušne. Mi smo ovdje da slušamo reč Božju, da slušamo ono što Bog želi da nam kaže. Bog želi da ti budeš blizu njega, brati i sestre. On nas poziva k sebi. Poziva nas kako? Da budemo ti koji ćemo da čitamo njegovu reč. Da budemo ti koji ćemo da imamo zajedništvo u molitvi, zajedništvo sa braćom, sa sestrama, da se molimo i da kažemo Bog je dobar, Bog ohrabreo kroz svoju reč, evo šta Bog
je učinio za mene, kao što smo čuli upravo 2 svedočanstva. Pogledat ćemo u Jevrejima, Novi Zavet. Ako neko ima, slobodno možemo da pogledamo. Znači, Jevrejima 5, kaže reč Božja, Jevrejima 5. glava, 7. do 9. stiha. Slušajte pažnju. Kaže, on za vreme svog života u telu glasnim javcima i suzama brinuo je molitve i molbe onome koji je mogao samo da ga spasi od smrti i bi ustišan zbog svoje bogojažljivosti. I tako, iako je bio sin Božji, naučio se poslušnosti iz onoga što je pretrpeo. A kad je postigao savršenstvo, postoje izbor spasenja svima onima koji su mu poslušni. Amen. Vidimo šta nam reč Božja kaže. Ovaj primjer, Isus, dok je bio u ovoj zemlji pre nekih 2000 godina, on je bio primjer poslušnosti. On nam je taj najbolji uzor na koga možemo da vidimo njegov život, ono što Bog želi i tebi da kaže, brati i sestre. Bog želi da menja naše živote, da promeni stvari koje nisu dobro u nama. Vidimo na takav način da je Bog, Isus, je bio na zemlji, imao je non stop zajedništvo sa svojim Ocem. Uvek se molio, uvek je činio čudesa i uvek je narod je bio taj koji je pratio Isusa u to vreme da vidi šta će da se desi, koga će Bog da dotakne, koga će Bog da isceli i u punim tim stvarima kako je Bog delovao snažno kroz svoju silu. Kaže, i on uvek se molio i činio čudesa i ništa nije uradio ono što je bilo volja Božja. Ne? Znači, Isus kad se molio, dok je bio na zemlji, njegov život nije bio lak. To možemo i svi da osjetimo u ovome svetu šta se sve dešava. Ponekad nas zabrinjavaju neke stvari, situacije oko naših bolesti ili nekih naših prirodnih stvari. Znači, to nas sve nekako potiskuje. Ali Isus je bio drugačiji na odnosu od mene i tebe, brate, sestre. Kaže da je on na zemlji 40 dana, da je Isus bio kušan. Znate šta znači 40 dana Isus je bio kušan? Non stop je bio u iskušenjima. Od koga? Od neprijatelja, od đavola. I šta se dešava? Bog mu je dao snage. Bog koji mu dao izvor svog blagoslova, da može podneti sve te poteškoće, da može da podnese sve te napasti od neprijatelja. Bog je bio taj koji je bio sa njim. I Bog kaže u tom momentu, kada su bila čudesa i u tim situacijama, Bog je njemu uvek dao snage. I on je postao, vidimo šta vam kaže 9. stih, kaže: a kad je postao savršenstvo, postao je izvor večnog spasenja.
spasenja. On je postao izvor večnog spasenja. Amen? Slava Bogu. Braći i sestre, Isus Hrist je izvor večnog spasenja. Život u Isusu Hristu koji je bio na ovoj zemlji, on je taj koji je bio u poslušnosti. On je hodao u poslušnosti i on nam daje taj primjer da mi živimo, da mi budemo u tom zajedništvu sa Gospodom. Pogledajmo, morat ću malo da kratim zbog vremena. Kaže, vidimo situaciju koja je u zemlji trenutno ovako što se dešava, virus, bolesti, svakakve stvari. To nas uopšte ništa ne čudi. Znači, mi vernici koji znamo ono što reč Bože kaže, da to mora da bude. Znači, to se ispunjava. Znači, mora da dolazi i taj virus i svakakve bolesti, sve neke nemaštine, bilo što. Znači, to znamo da piše u Svetoj reči Bože. Ali Bog nam kaže da mi moramo tim ljudima da kažemo za milost njegovu. Ti ljudi ne znaju za dobrotu Božju. U Bibliji kaže, žetva je velika, a radnika je mala. Brati i sestre, pred nama su dani milosti. Budimo ti koji ćemo da govorimo milostnu reč Božju. Onima kojima treba očišćenje svih grehova. Jer Bog želi da ti budeš svetlo ovome narodu, svetlo tvojim prijateljima, svetlo tvojoj familiji, svetlo puno tvojih prijatelja koga znaš, da ti govoriš reč Božju i da kroz reč Božju Bog ti daje svoje blagoslove. Evo, pogledat ćemo u Jovan 1.12. Pročitat ćemo Evanđelje po Jovanu. Kaže reč Božja. A onima koji su ga primili, slušajte, kaže, a onima koji su ga primili, dade moć da postanu deca Božja. Slava Bogu! Mi koji verujemo u Gospoda Isusa Hrista, koji smo Gospoda u naše srce prihvatili, mi smo njegova deca. Ali ima još nešto što kaže, dade im moć da postanu deca Božja. Kako je to divno? Kako je to divno kada Bog te zove, dođi dete moje. Ti si taj koji želi da te blagoslovi. Ti si taj koji želi svoj blagoslov na tobom da islije. Tebi ću dati svu snagu moju. I Bog nas blagosilja kroz svoju reč. Ono što smo malo pre rekli jeste da Bog traži tvoje vreme. Jeste da čitaš, da moliš, da svedočiš. I Bog nam je upravo, kao što smo čitali u Evanđelju po Jovanu 1.12 kaže da ti Bog dao snage, Bog ti dao autoritet pomoću Duha Svetoga da bi mi mogli da svedočimo njegovu reč. Evo još jedan primjer u Jakovljevoj poslanici 4.8. Jedan dobar stih gde nam reč Božja govori Jakovljeva poslanica 4.8. Kaže reč Božja, približite se Bogu, pa će se i On približiti vama. Vidimo jedan najprostiji stih koji tebi Bog kaže. Približite se Bogu i Bog
приближимо Богу. Upravo kroz ovaj način došli smo da slušamo reč Božju, čitat ćemo reč Božju, bit ćemo u zajedništvu sa našim Bogom, molit ćemo se svi zajedno, podržat ćemo jedni drugi u molitvama. I Bog kaže, približite se Bogu i On će se približiti vama. Slava Bogu. Ono što bih htjela također da podelim jeste da ti predaš svoje vreme, svoje srce Gospodu i da mu veruješ da On ti pruža tu sigurnost. Da mu veruješ u njegovu reč, jer u njegovoj reči ima oslobođenje, u njegovoj reči ima blagoslova, u njegovoj reči ima topline Božje koji Bog želi da tebi da, brati i sestri. Pogledat ćemo u Novom Zavetu, kaže u Svetoj reči Božje znamo da to Isus dok je bio na zemlji i onda puno ljudi su bili bolesti, puno ljudi su bili opsednuti nekim demonima i svakim raznim stvarima. I onda kaže da ti ljudi, znate šta su radili? Da li znate šta su ti ljudi radili kad je Isus bio tu? Oni su vapili pred Gospodom. Oni su molili Boga da ih Bog dotakne. Evo, pročitat ćemo nekoliko stihova u Marku. Pročitat ćemo jedan deo jedne priče, Evanđelje po Marku. Slušajte pažnje. Kaže, a bila je ovdje jedna žena koja je 12 godina patila od krvarenja i veoma se napatila po mnogim lekarima i potrošila je sve što je imala. I ništa joj nije pomoglo, nego je bilo sve gore. Ovdje nam govori o jednoj ženi koja je bila toliko godina, znači sada ne znam toliko, kao što kaže, znači 12 godina. Znači, zamislite neka osoba koja ima neki problem 12 godina i non stop od nje, znači sva krv, tako reći, izašla. 100% ta žena nije bila nekako puna. Znači 100% je bila slaba, nejaka. Nije mogla da jedva, da hoda možda. Ta žena nije imala snage da ide, primjer, do nekih ljudi da bi ti ljudi pomogli. Ali je čula kako Isus prolazi, kako Isus govori i onda je čula od nekoga da Isus prolazi. Znate, šta je uradila ta žena? Kaže, samo da se dotakne njegove haljine ili njegove pantalone ili bilo šta, što god bilo. Kaže, bit ću zdrava. Povedi njeno. Ona se dohvatila. Bez obzira koliko je ljudi prošlo, koliko je ljudi koji su bili pored Isusa, ma ona je nekako dohvatila Isusa, jer u tom momentu možda istrpila svu svoju snagu, samo da se dotakne do Isusa, da je Bog iscelio. Amen. I ta žena, vidimo, je bila ta koja je bila u takvoj situaciji, znači u tim problemima. Možda neki od nas možda ima nekih problema, ali brati i sestro, stojite u veri. Spružite vašu ruku pred Gospodom i u veri tražite da vas Bog dotakne, da vas Bog blagoslovi, da vam Bog da snage u svemu onome što bi
trebalo da se Bog proslavi kroz vaš život. Pogledat ćemo još jedan stih u Evanđelju po Luci. U 15. Luka 5, 12, 14. Evo, kratko ću, pošto je stvarno hladno zbog decu. Slušamo šta reč Božja nam govori. Ovdje vidimo jednu osobu, jednog čoveka. Isus je uvek govorio svoju reč po svim raznim mestima, kao što nam je dao svoj zapost da idemo i da govorimo reč Božju. Ali tu je bio neki čovek, kaže, evo pogledajte šta kaže. I kad Isus bio u nekom gradu, ugleda ga še jedan čovek koji je bio sam gubav. Kaže, pade ničite i zamoli ga, Gospode, ako hoćeš, možeš mi se dotaći. Taj čovek, znate kada je u to vreme ljudi koji su bili bolesti od te bolesti od gube, to je bolest, zarazna bolest koja toliko se širila u to vreme da su puno ljudi bili inficirani i takvi ljudi nisu mogli da se mešaju sa nekim koji su bili zdravi. Znate, ti ljudi su bili skroz odvojeni nekih 20 ili 30 km od tog sela ili od tog grada. Znači, bili su totalno izolovani. I nisu smeli da se mešaju sa ljudima koji nisu bili bolesti od te bolesti. Ali ovaj čovek prišao je Isu Hristu i rekao, ako želiš da se dotačiš. I vidio je Bog da taj čovek ima veru. Taj čovek je stavio pred Isusu, pred Bogom, koji ima vlast i autoritet i Bog je slobodio te bolesti. Amen? Slava Bogu. Hajdemo da zajedno odvojimo jedno vreme. Kratit ću dosta zbog decu. Hajde da jedno vreme odvojimo u molitvi. Da se molimo našem nebeskom Ocu. Da kažemo sve naše potrebe pred njim, da iznesemo pred krst gde je Isus dao svoj život za tebe i za mene. Ne predavno. U veri gledamo svaki tvoj problem, sve ono što tebe tišti i muči. Bog je taj koji ima vlast i autoritet i Bog će činiti čudesa uz tvoj život. Amen? Hajde da se ispitujemo i da molimo našeg Gospoda. Haleluja. Haleluja, Gospode. Gospode, hvalimo Te da si Ti izvor našeg života, Gospode. I da u Tebi imamo, Gospode, sve blagoslove koje nam Ti daješ, Isuse Hriste. Molimo Te, Gospode, po Duhu Svetome, da nas Duh Sveti ojača, oslobodi nekih stvari koje Ti ne ljubiš u nama, Gospode. Promeni nas, Gospode, da možemo biti primjer drugima, Gospode. Upotrebi nas, Gospode, da možemo govoriti reč Tvoju, Gospode. Da svedočimo, Gospode, ja verujem u srcu svom da reč Tvoja kako je došla na pravo mesto, Gospode, u srcima našim. Molimo Ti, Isuse Hriste, da Ti blagosloviš, Gospode, sve prisutne večeras, Gospode. Svu moju braću, svu moje sestre, Gospode. Svako ko je došlo sa nekim poteškoćama, Gospode. Evo, dolazimo pred Tobom, Gospode. Predajmo Ti, Gospode, sav teret naš. Daj nam, Gospode, breme Tvoje lako i podigni nas, Gospodu, u veri. Podigni nas, Gospodu, u sili. Podigni nas, Gospode, da možemo biti stabilni na putu Tvom, Gospode. Da ćeš nas Ti, Gospodi se Hriste, voditi i blagosloviti. I molim Te, Oče, pripremi nas, Gospode, da budemo sluge za Tvoje ime, da ćemo svedočiti, da ćemo činiti stvari, jer si nas Ti pozvao, Gospode. Ti si nam dao vlast i autoritet da
da odvojimo od našeg priloga ono što pripada Gospodu, da damo Gospodu. Nek vas Bog blagoslovi.
služba. Svako što pripelje do hram, влезе колна. Jer nedelja 6. decembar je sjemen isto služba. I svininato među zbog grejene. Znači, nasto je nešto problemine, ali morate te причинаje пасторео među grejene. Od времето благословитме, Джанено, Люба, Маломир е да влезе. Шалом. Шалом. Thank you.